Što je lepo biti u Sloveniji. Kako je lepo biti v Sloveniji. Samo malo reklo amin. Samo malo vas je reklo amen. Srećko, pastor i ja smo zajedno studirali teologiju, kao što je Srećko rekao. Kot je Srečko že povedal, sva skupaj študirala teologijo. 90. na 91. 90. na 91. Znate, pastor Srećko je srećan. Veste, pastor Srečko je Zato što se srečen, Milena udala za njega. ker se je Milena poročila z njim. Bila je to ratna 41. godina. To je bila vojna 41. leta, U jun mesec meseca junija. nacisti su već okupirali Evropu i Jugoslaviju Nacisti so že okupirali Evropo in Jugoslavijo. i oni su naravno okupirali i Sloveniju. Oni so tudi seveda okupirali Slovenijo. I odlučili su da germanizuju slovenski narod. Odločili so se ponemčiti slovenski narod. Ali slovenski narod nije hteo da postane germanizovan i da postanu Nemci. Slovenski narod pa ni hotel postati ponemčen, Hteo je da ostane slovenski. hotel je ostati slovenski. I onda je 7125 građana Slovenije In potem je 7125 prebivalcev Slovenije, bilo isterano, proterano iz Slovenije. bili so izgnani iz Slovenije. Oni su odlučili da neće da se germanizuju. Odločili so se, da se ne bodo ponemčili, Ali gde da odu? ampak kam naj gredo. I onda smo mi iz Srbije rekli dođite kod nas. In potem smo mi iz Srbije rekli, pridite k nam. I 7125 građana Slovenije In 7125 prebivalcev, državljanov Slovenije, juna 41. junija leta 1941, došlo je u 1941, Šumadiju, u centralnu Srbiju, so prišli v Šumadijo, v centralno Srbijo, u Kraljevo i okolinu. Kraljevo, v Kraljevo I okolinu. in okolico, Okolna sela. okoljne vasi. I naši ljudi su primili slovenačke porodice Naši ljudje so sprejeli slovenske družine u svoje kuće v svoje hiše. i rekli šta imamo, delit ćemo s vama. Rekli so, kar imamo, bomo delili z vami. I oni su bili kod nas do 45. godine. In bili so z nami do leta 45. I 45. godine su se vratili u Sloveniju. 45. leta so se vrnili v Slovenijo. I od tada je počela jedna lepa manifestacija koja se zove Voz prijateljstva. Takrat se je začela ena lepa manifestacija, vlak prijateljstva, Iz Kraljeva za Maribor Kraljeva Maribor i iz Maribora za in iz Kraljevo. Maribora v Kraljevo. I onda su grad Kraljevo i grad Maribor odlučili da budu gradovi pobratimi. Takrat so se tudi ta dva mesta, Kraljevo in Maribor, odločila, da se pobratita. I to pobratimstvo i dalje traje. In to bratovstvo še zmeraj traje. Moj arhitekta naše crkve, koji je gradio našu crkvu, Moj arhitekt, ki je gradil našo cerkev, on ima kuma sad u Sloveniji, u Mariboru. ima botra tukaj v Mariboru. A vi znate šta je kumstvo u Srbiji. Vi verjetno veste tudi, kaj pomeni to biti boter, kum v Srbiji. Ako ne znate, sad ću da vam objasnim. Če ne veste, vam bom zdaj Kažemo mi pojasnil. u Srbiji, Bog na nebu, a na zemlji kum. Mi v Srbiji pravimo Bog v nebesih, a na zemlji boter, kum. Tako da već tu postoji određeno prijateljstvo i pobratimstvo između Kraljeva i Maribora. Tako da že obstaja tu posebno prijateljstvo in pobratenje med Mariborom in Kraljevom. Pa i mi kao crkve treba da se pobratimo i da radimo zajedno za širenje Carstva Božjeg. Tako se tudi mi iz cerkve naj bi pobratili, da bi širili Božje kraljestvo. Ja sam radostan zato što sam kao mali mogao da dođem u Sloveniju. Vesel sem, ker sem že kot majhen lahko prišel v Slovenijo. Moj ujak je oženio Slovenku i živeli su u Novom mestu. Moj stric se je poročil Slovenko in živi v Novem mestu. I tamo imam brata i sestru.
Tam imam brata in sestro, pa bratranca sam in sestrično. provodio leta i bilo mi je lepo u Sloveniji. In sem poleti preživel tukaj in bilo mi je zelo lepo. Tu sam naučio čak i da vozim biciklu. Tu sem se tudi naučil voziti kolo. Tako da ja volim Sloveniju ne samo duhovno, nego i emocionalno. Tako jaz imam rad Slovenijo ne samo duhovno, ampak tudi emocionalno, čustveno. Pevali smo nešto lepo danas. Danes smo nekaj lepega peli. Predaj Bogu vse skrbi, Predaj Bogu vse skrbi, jer On skrbi za tebe. ker On skrbi za te. I On je naš mir. In On je naš mir. I Bog hoće danas to da učini. In Bog želi to danes On storiti. će da uzme od tebe tvoje vse skrbi. On bo vzel od tebe vse tvoje I On će da skrbi. donese mir. In On bo prinesel mir. I On će da učini čudo u tvom životu. Storil bo čudež v tvojem Ovoga življenju. jutra. To jutro. I mi ćemo da se molimo i Božja sila će da siđe. Mi se bomo molili in Božja sila se bo I Bog će spustila. da čini čudesa. In Bog bo delal čudeže. Ovo je pravo vreme i pravo mesto. To je pravi čas in pravi prostor. Govorit ću o 3 stvari danas. O 3 stvarih bom govoril danes. Pratim ja vreme. Gledam na uro, Nećemo do uveče. ne bomo do večera. 3 stvari koje treba da činimo da bi bili plodni. 3 stvari, katere naj bi počeli, da bi bili plodni. Hvala ti, Sanja, odlična si. Iako ne razumijem slovenski, ali vidim da si dobra. Dobro. Hvala. Aplauz za Sanju. Trudim se. Ako činimo ove 3 stvari, bit ćemo plodni Če delamo te 3 stvari, bomo plodni i u našem životu i u našoj službi za Gospoda. v našem življenju in naši službi za Boga. Moja poruka ili tema moje poruke glasi Moja tema, sporočilo mojega besedo znači pomeni zasađen. zasajen. Zasajen. Zasađen. Zasajen. Idemo da čitamo Psalam 92. Brali bomo Psalm 92. Psalam 92 i čitat ćemo Psalam 92 od 12 do 14. Od 12. do 14. Znači Psalam 92. Čitamo reč Božju i hoću da svi otvorite kako god. Biblije, telefone, tablete, gde god. I da zajedno čitamo, jer kada zajedno čitamo, onda dolazi vera. Beremo Božjo besedo in želim, da vsi odprete, karkoli imate, sveta pisma, telefone, svoje srce, ker ko beremo Božjo besedo, od nje prihaja tudi vera. I ja uvek propovedam iz Božje reči zato što nas Božja reč ispunjava nas verom. Jaz zmeraj pridigam iz Božje besede, ker nas ta beseda izpolnjuje z vero. Kaže ovako, Tako pravi. znači Psalam 92 od 12 do 14, ja ću da čitam. Dobro. Pravednik će bujati, cvetati kao palma, rasti kao kedar libanski. Oni koji su posađeni u domu Gospodnjem, u dvorištima našega Boga cvetaju. I u starosti rod donose stameni i krepki. 92, 12. A nije moje oko gleda, to nije. A ko je kod vas? Od 13. Od Dobro, 13. ajde, do 15. znači kod vas je Tako. od 13. stiha. Da. Od 13. Tako pravi, pravični poganja kakor palma, raste kakor cedra na Libanonu, kateri so vsajeni v Gospodovi hiši, v dvorih našega Boga poganjajo. Še v starosti rodijo sadove, ostanejo polni soka in zelenja. Pazite, primetite nešto veoma značajno u ovom odlomku. Opazite nekaj zelo pomembnega v tem odlomku. Znači, postoje reči, Obstajajo besede, rasti, rasti, cvetati, cveteti, plodni, plodni, sveži, sveži, snažni, močni, zeleni. zeleni. I sve su te reči povezane sa jednom rečju zasađen. In vse te besede so povezane samo z eno besedo zasajeni. Zasađen u domu Gospodnjem. Zasajen v Božjem domu. Zasađen znači sa dubokim korenima. Zasajen pomeni z globokimi koreninami. I vidite kako je ovo silno.
In vidite, kako je to gotovo. Kada si zasađen u domu Gospodnjem, Ko si zasajen v Božjem domu, doživljavat ćeš ove blagoslove. boš doživljal te blagoslove. I sad ćemo da vidimo koji su to blagoslovi koje doživljavamo kad smo zasađeni u domu Gospodnjem, znači u svojoj lokalnoj crkvi. In zdaj bomo videli, kateri so to blagoslovi, ko smo zasajeni v naši lokalni cerkvi. Znači kaže, cvetaćeš, bujaćeš kao palma. Tako pravi, cvetel boš, poganjal boš kakor palma. Jaoj, kako je lepa palma. Kako je lepa Ja bi palma. je ispred kuće posadio. Jaz bi jo posadil pred hišo. Ja sam služio vojsku u Splitu. Jaz sem služil vojsko v Splitu. Jaoj, kako je lepa ona riva. Kako je lepa tista Pored rivjera, Jadranskog mora, pa zraven šetaš, Jadranskega morja. a ono palme na sve strane. Sprehajaš se po tej rivjeri in palme Lepe. po vse povsod. Znači, Lepe. palma ima simbol lepote, ona znači uspeh, ona znači prosperitet Palma ima simbol uspeha, prosperitete i lepote. in lepote. I Gospod kaže da će pravednik cvetati kao palma. In Gospod pravi, da bo pravični cvetel kakor palma. Pravednik? Pa ja nisam pravednik. Pravični? Jaz nisem pravičen. Svako ko se obratio Gospodu i u Gospodu je, on je pravednik. Vsaki se je spreobrnil Gospodu, je pravičen. On je uzeo našu prljavu haljinu, On je grešnu, vzel naše umazana grešna oblačila i dao nama novu haljinu pravednosti. in nam dal novo obleko pravičnosti. Ne ljudske pravednosti, Ne človeške nego pravičnosti, božanske pravednosti. ampak božanske pravičnosti. To znači kao da nikad nisi učinio ni jedan greh u svom životu. To pomeni, kot da nikoli nisi storil niti enega greha v življenju. Ako nisi prihvatio Hrista, to učini danas. Če nisi sprejel Kristusa, to stori danes. Pređi iz grešnika u pravednika. Pojdi od grešnika do pravičnega. Kaže, ti ćeš cvetati kao palma. Onda kaže, ti ćeš rasti kao kedar libanski. Potem pravi, da boš rastel kot cedra v Libanonu, na To je Libanonu. jedno veliko i kvalitetno drvo. To je kedar eno libanski. veliko, kvalitetno drevo I to znači visok, in to pomeni visok, snažan, močan, čvrst čvrst. Ja. i kvalitet. In tudi kvaliteten. Jer je to veoma kvalitetno drvo. To je zelo kvalitetno drevo. Sam car Solomon je pravio hram od tog drveta. Salomon je delal hram iz cedrovine. Jer on nije hteo nikakve nekvalitetne materijale da koristi. Ni hotel nobenih nekvalitetnih materijalov koristiti. U njegovo vreme srebro nije bilo na ceni. Samo V zlato. njegovem času srebro sploh ni bilo na ceni, samo zlato. Znači, mi govorimo kako će da raste onaj koji je zasađen u domu Gospodnjem. Mi govorimo torej, kako bo rastel tisti, ki je zasajen v Božjem domu. Donosit ćeš rod celog svog života, čak i u starosti. Boš rodoviten, boš celo svoje življenje, tudi v starosti. Znači, plodan u radu za Gospoda i u svom životu i porodici. Kar pomeni, da boš ploden v delu za Boga in tudi ploden v svoji družini. Kako su divni ovi blagoslovi. Kako čudoviti so ti blagoslovi. Pa kaže, i u starosti ćeš biti svež, zelen i snažan. Pravi, tudi v starosti boš svež, zelen in močan. Evergreen. Evergreen. To kaže Božja reč. To pravi Božja beseda. To Bog obećava. To Bog obljublja. Ja to prihvatam u veri. Jaz to sprejemam I takav v ću da veri. budem. In takšen I takav bom. ću da budem. In takšen bom. Znači, mnogo je bitno da ono što Bog kaže prihvatimo u veri. Torej, zelo pomembno je, da tisto, kar Bog pravi, sprejmemo v veri. I onda se to manifestuje u našem životu. In potem se to manifestira v našem življenju. I sve ovo je povezano sa tim da smo zasađeni u domu In Gospodnjem. vse to je povezano, da smo zasajeni v Božjem domu. U lokalnom telu Hristovom.
v lokalni Kristusovi crkvi. Jer tvoja i moja sudbina je povezana sa crkvom u koju nas je Gospod zasadio. Tvoja in moja usoda je povezana s tisto cerkvijo, kjer nas je Bog zasadil. I tu ćeš naći sve ono što ti je potrebno. Tu boš našel vse, kar potrebuješ. U 1. Korinčanima 12 do 13. 1. Korinčanom 12 do 13. Da okrenemo sad to. Da. Znači, 1. Korinčanima 12 do 13. Kao što je telo jedno, a ima mnogo udova, a svi udovi, iako ih je mnogo, čine jedno telo, tako je i sa Hristom. Jer smo svi jednim duhom u jedno telo kršteni, i onda ću samo kraj, i svi smo jednim duhom napojeni. Kakor je namreč telo eno in ima veliko delov, vsi telesni deli pa so eno telo, čeprav jih je veliko, tako je tudi Kristus. V enem duhu smo bili namreč mi vsi krščeni v eno telo in vsi smo pili enega duha. Vidite ovu sliku tela Hristovog. Vidite to sliko telesa Kristusovega? Jedno telo, a mnogo udova. Eno telo in mnogo delov, Različitih udova. različnih delov, A čine jedno telo. a ustvarjajo eno telo. Nismo svi Sestavljajo isti eno telo. Nismo vsi isti i ne treba da budemo. in niti ne rabimo biti. Možemo biti ono što je Bog hteo da budemo. I tako Lahko nas je smo stvorio. to, kar je Bog želel, da smo, kakor nas je ustvaril. I tako se ugrađujemo u telo Hristovo. In tako se ugrajujemo v Kristusovo telo I funkcionišemo. in funkcioniramo. I onda kaže ovdje nešto čudno. In tukaj potem pravi nekaj čudnega. Kaže, jer smo svi jednim duhom kršteni u jedno telo. Pravi, ker smo vsi v enem duhu krščeni v eno telo. Pazite, mi znamo šta je krštenje, imamo krštenje u vodi. Mi vemo, kaj je krst, imamo krst v vodi. Znači, kad se čovjek obrati Bogu, on učini zavet sa Gospodom u krštenju u vodi. Torej, ko se človek spreobrne, naredi zaobljubo in se krsti v vodi. To je veoma bitan proces spasenja. To je zelo pomemben proces odrešenja. Pa onda mi verujemo u krštenje Svetim Duhom kao pentekostalci Pa potem tudi verjamemo v krst s Svetim Duhom kot i ispunjenje Pentekostna cerkev Duhom in izpolnitev z Duhom i te nove jezike što nam Gospod daje in govorjenje novih Jezik. tujih jezikih i druge darove Svetoga in Duha. druge darove Svetega Duha. Ali ovo nije ni jedno ni drugo. Ampak to ni niti eno in ne Pa drugo. šta je sad ovo? Pa kaj je zdaj to? Šta je sad ovo Svetim Duhom kršteni u jedno telo? Pa kaj je zdaj to s Svetim Duhom krščeni v eno telo? To znači da je svako od nas kršten Svetim Duhom u svoje lokalno telo Hristovo. To pomeni, da je vsak od nas krščen po Svetem Duhu v lokalno cerkev. Što znači da nas Sveti Duh vodi Kar pomeni, da nas vodi Sveti u Duh lokalnu crkvu u kojoj treba da budemo usađeni. v lokalno cerkev, v kateri bi naj bili usajeni. I ovo je vrlo bitno da shvatimo. To je zelo pomembno razumeti. Sveti Duh nas krštava u lokalno telo. Sveti Duh nas krščuje v lokalno On nas cerkev. vodi u lokalnu crkvu u kojoj treba da budemo, u kojoj treba da pripadamo i gdje treba da se angažujemo za Gospoda. On nas vodi v tisto cerkev, v kateri želi, da pripadamo, da se angažiramo in delamo za Gospoda. Znači, krštenje znači biti uronjen, zaronjen. Torej, krst pomeni biti potopljen. Da? I to znači da biti pod vodom, gdje je voda iznad glave. To pomeni biti pod vodo, kjer je voda nad glavo. Znači, celo nam je telo pod vodom. Celotno telo je pod vodom. Znači, tako nas Sveti Duh krštava u našu lokalnu crkvu. Na tak način nas Sveti Duh krščuje v lokalno cerkev. Znači, celi smo potpuno uronjeni u našu lokalnu crkvu. Kar pomeni, da smo celi potopljeni v našo lokalno cerkev. I zato je mnogo bitno da budemo povezani sa braćom i sestrama u crkvi. Zato je zelo pomembno, da smo povezani z brati in sestrami v cerkvi. Jer, vidite, najveći problem modernog čoveka je usamljenost. Ker vidite, največji problem modernega človeka je osamljenost. I kada si deo crkve, In ko si del cerkve, onda se mi molimo za tebe, se mi molimo zate, podržavamo te, te spodbujamo, nisi sam, nisi sam, pozivamo te da se družimo,
Želimo si da se družiš z Hoćemo da nami. ti pomognemo. Želimo ti pomagati. To je Božja zajednica. To je Božja skupnost. To je Božja crkva. To je Božja crkva. I lokalna crkva je nada sveta. In lokalna crkva je upanje sveta. Svetu treba lokalna crkva. Svet potrebuje lokalno crkva. Znači, prvo je bilo zasađen u domu Gospodnjem, zasađen u svojoj lokalnoj crkvi. Druga stvar, Torej, prva stvar je bila, da si zasajen v Božjem domu, da si zasajen v lokalni cerkvi. idemo sada Psalam 1, 1 do 3. Psalm 1, 1 do 3. Znači, Psalam 1, 1 do 3. Kaže u Psalmu 1, 1 do 3. Ovo je Božja reč. To je Božja beseda, poslušajmo. Blago čoveku koji ne ide za savjetima opakih i na putu grešničkom ne stoji i na veću rugalica ne sedi, nego uživa u zakonu Gospodnjem i o njegovom zakonu dan i noć razmišlja. On je kao drvo zasađeno pokraj voda tekućih, koje u pravo vreme donosi svoj rod, lišće mu nikad ne vene i sve što čini u svemu napreduje. Blagor človeku, ki ne hodi po nasvetu krivičnih, ne stopa na pot grešnikov in ne poseda v družbi porogljivcev, temveč se veseli v Gospodovi postavi in premišljuje njegovo postavo po dnevi in po noči. Tak je, kakor drevo zasajeno ob vodnih strugah, ki daje svoj sad ob svojem času in njegovo listje ne uvene, vse, kar dela, uspeva. Kakva formula za uspeh u životu? Kakšna formula za uspeh v življenju? Onaj je blagosloven koji ne ide, ne stoji, ne sluša i ne sedi, ne živi po savetu grešnika. Ta je blagoslovljen, ki ne hodi, ne stopa, ne poseda in v družbi porogljivcev, grešnikov. Mi ne govorimo ovdje da se mi ne družimo i da ne budemo sa ljudima u svijetu. Mi ne govorimo tukaj, da bi se ne družili z ljudmi iz tega sveta. Mi treba da budemo sa ljudima i da svedočimo o našem Gospodu. Mi moramo biti z ljudmi in tudi pričevati o našem Gospodu. Da pravimo mostove sa ljudima. Da delamo mostove z Da ih ljudmi. privlačimo Gospodu. Da ih pritegujemo Gospodu. Ali ja govorim kada svet na nas utiče, a ne mi na svet. Jaz govorim, ko svet vpliva na nas, ne obratno. Zato je mnogo bitno s kim se družiš. Zato je zelo pomembno, s kom se družiš. Kako mi u Srbiji kažemo, s kim si, onakav si. Kot mi v Srbiji rečemo, s kom si, takšen si. Tačno. Postaješ kao ljudi s kojima se družiš. Postaješ kot ljudje, s katerimi se družiš. I zato kaže ne da budemo pod uticajem ovoga sveta i njihovih saveta, niti da sedimo tu i da slušamo i da oni utiču na nas. In zato pravi beseda, da naj ne bomo pod vplivom tega sveta, da bi z njimi sedeli in bili, da bi vplivali na nas. Nego uživa u zakonu Gospodnje. Ampak tak človek naj bi užival v Božji postavi. Uživa u reči Božjoj. Uživa v Božji besedi. I razmišlja, meditira dan i noć o njoj. Razmišlja, meditira o njej noć in dan. Meditiranje nad rečju Božjom donosi prosvetljenje i transformaciju. Razmišljanje, meditiranje o Božji besedi prinaša spremembo, transformacija. Znate ono kako ovi budisti i razmišljaju, poniru u sebe da bi pronašli prosvetljenje i mir. Veste, budisti tako na nek način razmišljajo, da bi prinesli prosvetlitev in mir. Mi ne poniramo u sebe da bi pronašli mir. Mi to ne počnemo v sebi, da bi našli ta mir. Mi se fokusiramo, razmišljamo fokusirano, meditiramo nad stihovima Božje reči. Mi razmišljamo, meditiramo o besedi, Božji besedi. Postaješ onakav s kim se družiš. Postaješ takšen, s katerim se družiš. Kad se družiš s Bogom i razmišljaš o Božjoj reči, postaješ ono što Božja reč kaže o tebi. Ko razmišljaš in se družiš z Bogom, postaješ takšen, kot Božja beseda pravi o tebi. Tamo u Svetom pismu ima jedan stih koji ovako kaže. V Svetem pismu ena vrstica pravi takole. Koji s licem koje nije pokriveno velom gleda u Božji zakon. Tisti obraz, ki ni pokrit z veo, tančico, gleda v Božjo postavo. Znači veo je nešto što nas ometa.
što Torej- odvlači našu pažnju. Torej, tančica je nekaj, kar nas ovira, kar odmika našo pozornost. Moja prva kafa je kafa s Bogom. Moja prva kava je Uvek. kava s Bogom, vedno. Gde sam ja nasamo Ker sem jaz kot sam i provodim vreme sa Bogom čitajući Božju reč. in preživim čas z Bogom in z Božjo besedo. I tu mnogo više slušam nego što govorim In tu dosti bolj poslušam, kot govorim, i imam fokusirano razmišljanje na ono što Bog kaže. in sem fokusiran na to, kar Bog pravi. I onda Božja reč kaže, ako mi licem koje nije pokriveno velom gledamo u Božji zakon, In potem Božja beseda pravi, da obraz, ki ni pokrit s tančico, gledamo v Božjo postavo, mi se preobražavamo u isti lik koji vidimo. se spreminjamo v isti lik, ki ga vidimo. Iz slave u slavu, Iz slave v slavo, što se događa delovanjem Svetoga Duha. kar se dogaja z delovanjem Svetega To Duha. znači iz jednog stupnja slave u viši stupanj. Kar pomeni iz ene stopnje slave v na Kako višjo dolazi stopnjo. do preobraženja? Kako prihaja do spremembe? Tako što meditiramo, razmišljamo i uživamo u Božjoj reči. Tako da razmišljamo, meditiramo in uživamo v Božji besedi. Jel metanoja, što znači pokajanje, Ker metanoja, kar pomeni kesanje, znači Sprememba. promjena uma. pomeni sprememba uma. A se menja, obnavlja se kada čitamo Božju reč. Pa se obnavlja, ko beremo Božjo besedo. I umivamo se. In ujutro. pere. Pa zamislite Umivamo da se zjutraj. izađemo neumiveni. Pa zamislite, da gremo Ono ven kosa ovako, neoprani. ovako, krmelj, Z ovako. lasmi, tukaj z mačkami v Znači v prvo očesi. to uradimo, sve to je naša šminka jutarnja. To je Vse naše, to najprej zjutraj odjel na naredimo, kosu. vse se uredimo, našminkamo, naredimo I frizuro. mozak smo stavili na prave stvari. Izbacili smo ono sve što je loše. In tudi možgane smo usmerili na prave stvari, dali smo vse proč, kar je slabo. Jer mi imamo i loše misli i loše osjećanja. Ker mi imamo slabe misli in slabe občutke, A ne živimo mi po telu, nego po duhu. ampak ne živimo po telesu, ampak po I duhu. nisam ja mislio, kad sam rekao loše misli, nisam sad samo mislio na grešne misli i na grešna osjećanja. In ko sem rekel slabe misli, nisem mislil samo na grešne misli in grešne občutke, Nego na misli i osjećanja koja nisu od Boga i sa Bogom. ampak na misli in občutke, ki niso od Boga in z Bogom. Znači idemo da vidimo ove blagoslove kad je neko zasađen u Božjoj reči. Poglejmo te blagoslove, ko je nekdo zasajen v Božji besedi. Bićeš kao drvo zasađeno pored reka tekućih. Boš tak kot drevo zasajeno ob vodnih strugah. Znači, pored reka koje teku. Po zraven reke, ki teče. I onda imamo simbol drvo, In imamo simbol drevo, znači čvrstina, stabilnost, rast. čvrstina, stabilnost in rast. I imamo obilno snabdevanje, In imamo tudi obilno oskrbo iz više izvora. iz višjega izvora. Znači, ništa mi ne nedostaje, Kar pomeni, da mi nič ne primankuje, nema nedostatka, nič mi ne manjka, nema manjka ni u čemu. nič mi ne manjka v ničemer. I moja čaša se In moj kozarec preliva. se preliva. Tako je, moja čaša se preliva. Moj kozarec se preliva. Nema moja nedostatka čaša se i nema preliva. manjka. Ni primankljaja. To kaže Božja reč. To pravi I Božja to beseda. nama Bog danas govori. In to nam danes Bog govori. Donosiš plodove u svakoj sezoni. Prinašaš sad v vsakem času. To je plodan život. To je plodonosno A šta življenje. je to plodan život? Pa kaj je to plodonosno Pa življenje? ja ću da budem veoma jednostavan. Ja Zelo sam takav. enostaven bom. Takšen sem. Biti veran Bogu i ispunjavati Božju svrhu za svoj život. Biti zvest Bogu in izpolnjevati Božji namen za svoje življenje. Šta znači biti plodan? Kaj pomeni biti ploden? To znači biti veran Bogu To pomeni biti zvest Bogu i ispunjavati Božju svrhu za svoj život. in izpolnjevati Božji namen za svoje življenje. Bog nas poziva da širimo Božju reč, Bog nas poziva, da širimo Božjo besedo, da dovedemo ljude ka Hristu. da pritegujemo ljudi k Kristusu. I ja imam, kada govorim o tome,
o svedočenju 3P. In ko govorim o pričevanju, imam 3 P. Kot 3P. Posvedoči, podeli, pozovi. Torej, pričuj, Posvedoči, podeli i in pozovi. pritegni, povabi. Znači imamo, svedočimo. Torej, pričujemo, Reci šta je Gospod učinio za tebe. povej, kaj je Bog naredil za Ispričaj te. svoju priču. Povej, pripoveduj svojo zgodbo. Ispričaj kakav si bio i šta je sad Bog ostvario za tebe. Povej, kakšen si bil in kaj je zdaj Bog storil za te. Znate onoga koji je bio opsednut demonima Veste, tisti, ko je bil obseden z demoni i Gospod ga je oslobodio. in Bog ga je rešil. I šta mu je rekao Gospod? In kaj mu je rekel Bog? I Idi, reci šta je Gospod učinio za tebe. idi, pojdi in reci, kaj je Bog storil To za je te. najubedljivije. To je najbolj prepričljivo. Ne raspravljamo mi ne dokazujemo. Ne razpravljamo se, ne dokazujemo. Mi samo kažemo, ja sam bio slep, a sad vidim. Samo rečemo, bil sem slep, a sedaj vidim. Podeli. Deli. Podeli Novi Zavet, podeli neku dobru hrišćansku knjigu, neku literaturu. Deli Novo zavezo, neko dobro krščansko literaturo, Mi smo knjigo. sada odštampali Novi Zavet na srpskom, najnoviji. Zdaj smo stiskali Sa psalmima, vidite kako lepo izgleda. najnovejšo Novo zavezo z psalmi. I to je jedna stvar koju želimo da podelimo. To je ena stvar, ki jo želimo A podeliti. ja ću da podelim to Sanji, dajem joj kao dar. Pošto mi je Hvala. pošto mi je Drago prevodila. mi je, Pošto hvala. mi je prevodila. I onda pozovi u crkvu. In potem ga povabi v cerkev. Šta kaže dalje ovdje? Kaže, lišće ti nikad ne vene. Kaj pravi dalje? Tvoje listje nikoli ne bo uvenelo. Sad je jesen. Zdaj je Neki jesen. kažu da je lepo jesen kada menja boje pa otpadne i posle bude onako golo, nema ništa. Nekateri pravijo, da je jesen lepa, da vse tako te barve, ampak potem listje pade in je vse golo in ni nič. Ali ja volim proleće. Ampak jaz imam rad pomlad. Sve ozeleni. Vse zeleni. Lišće nikad ne vene. Listje nikoli Uvek ne je vene. proleće Vedno je za onoga pomlad. koji je u Hristu. Za tistega, ki je v Kristusu. Uvek svež, zelen, snažan i zdrav. Vedno svež, močan in zdrav. Haleluja! Aleluja. To je ono što Gospod govori, ja to prihvatam u veri. To je to, kar Bog pravi in jaz to sprejemam v veri. Šta god radi, sve mu dobro uspeva, u svemu napreduje. Karkoli dela, v vsem uspeva in napreduje. Tako je. U radu za Gospoda i u svom poslu. V delu za Boga in v svoji službi. U svojoj porodici, u svom životu i u svim oblastima života. V svoji družini, v svojem osebnem življenju in na vseh področjih svojega I to življenja. je sve povezano sa rečju zasađen. In vse to je povezano z besedo zasajen. Znači, zasađen je prvo bilo u domu Gospodnjem, Zasajen je bilo najprej v Božjem domu, a onda je bio zasađen u Božjoj reči. potem je bilo zasajen v Božji besedi. Nama je, kad smo završili biblijsku školu, Bog pokazao, ja sam inače rođen i odrastao u Beogradu, Jaz sem odraščal v Beogradu, ali mi je sva porodica tu iz Šumadije ampak vsa družina mi je iz Šumadije. i Bog nam je pokazao Kraljevo. Bog nam je pokazal Kraljevo. Sve je to lepo kad mi pričamo zasađenog u Božjem domu Vse je to lepo, ko govorimo zasajen v Božjem domu i da se propoveda Božja reč, in da se pridiga Božja beseda. ali šta kad nema ni jedna crkva u gradu? Ampak kaj, ko ni ene cerkve v mestu? Evanđelska crkva koja propoveda Božju reč. Evangelijska cerkev, ki pridiga Božjo besedo. Grad od 150.000 stanovnika Kraljevo, Mesto Kraljevo, ki ima 150.000 prebivalcev, znači 97. godine u junu mesecu torej 97. leta meseca junija, nema ni jednog vernika evanđelskog. ni niti enega evangelijskega vernika, Nema ni jednu evanđelsku crkvu. niti ene cerkve. Sve su pravoslavne crkve. Vse pravoslavne. I mi smo Srbi pravoslavci, In naravno. mi Srbi smo pravoslavci. I imamo manastir seveda. Žiču Imamo samostan i Žiča manastir Studenicu. in Tu, samostan Studenica. sve kod Kraljeva, Sve to pri preko Kraljevu. 800 godina. Že čez 800 let.
Ali Gospod je rekao i pokazao nam tu treba da se podigne duhovni svetionik. Ampak Gospod nam je pokazal, tu je treba vzdigniti duhovni I svetilnik. mi smo se preselili u junu 97. ja i Sara. Preselila sva se v junija 97. I jaz in Sara. počeli smo zajednicu u našoj dnevnoj sobi malo na izvan grad. Nije izvan, ali na kraju grada. Začeli smo skupnost v naši dnevni sobi nekje na obrobju mesta. I imali smo neverovatno probuđenje odmah. In takoj smo imeli neverjetno prebujenje. 9 meseci 9 mesecev na našem bogosluženju, u našoj dnevnoj sobi, na bogoslužju v naši dnevni sobi bili su prisutni so bili prisotni Sara, ja i Sveti Duh. Sara, jaz in Sveti Duh. To je neverovatan početak. Neverjeten začetek. Pravimo odnose s ljudima, pravimo prijateljstva i svedočimo koliko god možemo. Vzpostavljali smo stike z ljudmi, smo pričevali, kolikor pač smo mogli. Onda smo 98. imali evangelizaciju sa filmom Isus u gradu. Potem smo 98. imeli evangelizacijo za filmom Jezus v mestu. I to smo iznajmili salu u gradu i preko 500 ljudi je došlo. Čez 500 ljudi je prišlo v to salo, ki smo si jo... Bilo je izvanredan način kako da se svedoči, da se evangelizira. Bil je izreden način kako evangelizirati. Posle svake od tih predstava ja sam govorio 10 minuta evangelizacijnu poruku i pozvao ljude na predavanja follow-up koji su bila u toj zgradi, ali u drugoj sali. Po vsaki tej predstavi, po filmu sem govoril 10 minut in pozival ljudi tudi, da lahko pridejo nazaj in se z nami pogovarjajo. Posle 4 takva predavanja In po 4 takšnih predavanjih pozvali smo ih u našu dnevnu sobu. smo jih povabili v našo dnevno sobo. 14 ljudi na bogosluženju. 14 ljudi na bogoslužju. I tada smo tog leta, 98. In takrat, leta 98, krstili 10 ljudi. se je krstilo 10 ljudi. I onda je to polako počelo da raste, pa smo se preselili posle godinu dana, iznajmili smo salu u gradu. Počasi je to začelo rasti in smo najeli salo v mestu. 40 možda sedne tu, u toj sali. V tej novi dvorani za okoli 40 I to je ljudi. isto počelo da raste, Tudi to je začelo rasti, ali se onda neprijatelj pobunio. ampak se je potem I počelo je da reaguje, sovražnik pobunil in začel pa reagirati, su počeli da nam razbijaju prozore, pa so začeli razbijati okna, pa su pisali smrt sektašima. pisali so šta? Smrt sektašima. Pisali so smrt sektašem. Pa su onda jedan dan razbili sa ciglom prozor En dan so z opeko razbili okno i ubacili molotovljev koktel u crkvu. in so vrgli. Molotovljev koktel. Ne vem. Okay. Koga? A ja, Bomba, petrol bomba. Okay. U flašu, ajde objasnim šta je. U flašu se stavi benzin, onda se stavi na vrh i zapali i onda flaša puna benzina kad je zapaljena, ubacili su je unutra. V steklenico se da bencin in potem se to užge in to so vrgli v to dvorano. I onda su zapalili našu crkvu. In so zažgali Sve je našo bilo cerkev. zgorelo. Vse je bilo v plamenih, I izgorelo. zidovi, prozori, Vse, zidovi, i okna, stolovi, sve. stoli, I vse. samo Biblija nije bila taknuta. Samo Sveto Stajala je pismo tu, nije ni crno bilo na njoj. ni bilo dotaknjeno, niti črno ni bilo odsaj. Pitaju novinari gde ćete sad? Novinarji so vprašali, kam greste Pa sedaj. kažem tu, gde smo i do sad bili. Pa pravim tu, kjer smo do sedaj tudi bili. Da skratim priču, obnovili smo mi to sve Da skrajšam zgodbo, vse to smo obnovili i još je lepše bilo posle toga. in še lepše je zdaj. I onako, hvala Bogu, trebali smo da renoviramo. Super. Tako tudi hvala Bogu, tako smo morali renovirati, Nisu super. mogli da nas uplaše. Niso nas I da mogli nas prestrašiti. oteraju. In da nas spoditi nas niso Jer mogli. navikao je đavo da ima svoj monopol. Hudič je navajen, da ima svoj monopol. Onda smo započeli proces crkvene izgradnje, Potem smo tudi začeli proces crkvene zgradbe, zato što nismo mogli da dobijemo nikakvu veću salu, jer neće da nam daju, zato što smo sektaši. ker nismo dobili nobene večje dvorane, ker so pravili, da smo sektaši. Pa 5 godina Sekta. tražimo plac. 5 let smo iskali prostor.
Ali kada dođu i čuju da hoćemo da gradimo evanđelsku crkvu, Ko so slišali, da hočemo graditi evangelijsko cerkev, neće da nam daju. niso hoteli Odustanu. dati. Ne želijo. Ali to je sve Bog vodio. Ampak to je vse vodil Jer to Bog, i nije bila zemlja za nas, ker to niti ni bila zemlja za nas, dokle nas nije doveo do prave zemlje. dokler nas ni pripeljal do prave Do zemlje, pravog placa do pravega mesta, koje je na izuzetno lepo mesto, ki je na zelo lepem mestu, s leve strane pijaca, z leve strane tržnica, iza bolnica, za je bolnica, dobar put ispred, dobra pot od spredaj, 15 ari placa. 15 arov zemlje. Znači, pošto sam bio u biblijskoj školi u Engleskoj, učili su nas da ne možemo da gradimo crkvu bez parkinga. Ker sem bil v biblijski šoli na teologiji, so nas učili, da ne moremo graditi cerkve Pa sam brez ja to parkirnega naučio i prostora. zapamtio. In sem jaz se to naučil in si zapomnil, Neću plac mali. ne bom imel majhnega prostora. Tako da smo 5 godina smo tražili plac i 10 godina smo bili u izgradnji crkve. 5 let smo iskali prostor in 10 let smo bili v izgradnji cerkve. I završili smo. In končali smo. I već smo ušli. In že smo noter. I sad imamo veliki prostor. In zdaj imamo velik I prostor. imamo prostor za rast i imamo parking isto. Imamo prostor za rast in tudi parking. I imali smo nacionalnu molitvenu konferenciju u našoj crkvi u aprilu za našu zemlju. Imeli smo nacionalno molitveno konferenco za našo državo v aprilu I imamo i prenosimo naša bogosluženja u 6 sati uveče u nedelju, in tudi prenašamo naše bogoslužja ob 6 v nedeljo. kao i vi, Kot vi verovatno, verjetno, preko interneta, preko Facebooka preko i Facebooka, YouTubea interneta, YouTubea i onda možete da se povežete s nama. in se lahko povežete z nami. Imamo takođe, mi hoćemo da pravimo put gde ga nema, hoćemo da zadobijamo nova područja za Gospoda. Mi želimo delati pot tam, kjer ga ni, želimo nova področja za delo za Boga. Pa smo onda delujemo u Čačku, Pa delujemo torej tudi v Čačku, 130.000 stanovnika, 130.000 stanovnika. 131 Nemaju prebivalcev. nijedne evanđelske crkve 1000 prebivalcev, ni nobene evangelijske cerkve. i imamo jednu kućnu zajednicu tamo Imamo eno skupnost tudi tam. i sada radimo na renoviranju jednog novog prostora. Delamo, zdaj renoviramo en nov prostor. Pa onda imamo vernike još i u drugim, oko 10 mesta od Kraljeva do Priboja, što je na granici sa Bosnom. In imamo še vernike od Kraljeva do Priboja, kar je na meji z Bosno. To je područje gde skoro nema ni jedna evanđelska crkva. To je področje, kjer ni nobene evangelijske cerkve. Zašto? Zato što treba da bude dom Gospodnji, Zakaj? Zato, ker je potrebno, da je Božji gde dom, čovek može da se zasadi, kjer se lahko človek da bi zasadi, mogao da raste, da buja i da napreduje u životu. da se zasadi, da raste, da napreduje in da prinaša Gde plod bi v mogao da življenju. čuje Božju reč, Kjer bi lahko poslušal Božjo koja će besedo, da podigne veru ki bo dvignila vero, i učini da čovek živi i napreduje. ki bo učila, da človek živi in napreduje. Vidite šta ja propovedam. Vidite, kaj jaz Ja propovedam radosnu vest. pridigam radosno Čovek kad vest. dođe u crkvu, on je promenjen. Človek, ki pride v cerkev, je spremenjen. On je doživeo Boga. Doživel je Boga. On izađe radostan, On gre iz cerkve radosten, oslobođen, pun nade, osvobojen, poln upanja, pun života. poln življenja. Kažem ja mojima u Kraljevu. Jaz rečem mojim v Kraljevu. Naša crkva može da ima onu reklamu ko za Soko banju. Naša cerkev lahko ima tisto reklamo, oglas kot za Soko banju. Soko banja, Soko grad, dođeš star, odeš mlad. Zasađen u domu Gospodnjem, zasađen u reči Božjoj i idemo 3. Zasajen v Božjem domu, zasajen v Božji besedi, gremo še na 3. Jeremija 17. Jeremija 17. Idemo, otvaramo Jeremija 17. Nemojte, malo sam odužio, ali imam prevodioce. Nemojte mi uzmete to za zlo. Nemoj imati za zlo, ker je malo daljši, ker ima prevajalca. Jeremija 17, 7 do 8. 7 do 8. Kaže Božja reč, Jeremija 17, 7 do 8. Ok? Čitam. Blago čoveku koji se uzda u Gospoda. A pre su rekli proklet bio čovek koji se uzda u čoveka i koje telo smatra svojom snagom.
A sad kaže, blago čoveku koji se uzda u Gospoda, čija uzdanica, pouzdanje i sigurnost je Gospod. Takav će biti kao drvo posađeno kraj voda, koje pušta korenje duž potoka i ne boji se kada dođe žega. Lišće mu je uvek zeleno. Pa ja stalno pričam evergreen, evo ti u Bibliji sve vreme. Nema briga u sušnoj godini i nikad nije da rod ne donese. Tako pravi blagoslovljen mož, ki zaupa v Gospoda. Malo pred tem pa pravi preklet mož, ki zaupa v človeka. Ampak dalje tako pravi. Torej, blagoslovljen mož, ki zaupa v Gospoda in je Gospod njegovo zaupanje, je kakor drevo zasajeno ob vodi, ki steza svoje korenine k potoku. Ne boji se, ko pride vročina, njegovo listje ostane zeleno, v sušnem letu ne trpi pomankanja in ne neha roditi sadov. Znači ovdje se govori o veri. Tukaj se govori o veri. Blago čoveku koji se uzda u Gospoda. Blagoslovljen človek, ki zaupa v Gospoda. Ne u okolnosti, Ne v okoliščine. ne u svoje osjećanja, Ne v svoje občutke. ne u svoje misli, Ne v svoje misli. ne u ono što kažu drugi ljudi. Ne v to, kar pravijo drugi ljudje. Čija sigurnost i pouzdanje je Gospod, Kogar gotovost in zaupanje je Gospod. a ne ono koliko ima para u banci. Ampak ne pa tisto, koliko ima denarja Taj na banki. čovjek koji stavlja svoje pouzdanje u Gospoda, Ta človek, ki daje svoje zaupanje v Gospoda, čija sigurnost je Gospod, katerega gotovost je Gospod, bit će kao drvo bo kakor drevo, zasađeno kraj voda, zasajeno ob vodah, koje pušta korenje duž potoka. ki steza svoje korenine k potoku. I vidimo čvrstina, Vidimo čvrstost, stabilnost, rast, stabilnost, rast, stalno izobilno snabdevanje, stalno obilno oskrbovanje, bez obzira na to šta se dešava u svetu, ne glede na to, kar se dogaja v svetu, bez obzira da li je korona ili nije, ne glede na to, če je korona ali ne, da li je sušna ili rodna godina, ali je sušna ali rodovitna leto, zato što to ne zavisi od tih stvari, ker to ni odvisno od teh stvari, zato što je naše snabdevanje od Gospoda. ker je naša oskrba od Gospoda. Ne boji se kada dođe vrućina Ne boji se, ko pride vročina ili suša, ali suša. lišće mu je uvek zeleno, Listje je vedno zeleno. on je zelen, svež, zdrav i snažan, On je zelen, svež, zdrav in močan. bez obzira na okolnosti. Ne glede na To ne okoliščine. zavisi od okolnosti. To ni odvisno od Ne zavisi ni okoliščin. šta je lekar rekao. Ni važno, kaj je zdravnik Zavisi rekel. od tvog pouzdanja u Gospoda. Odvisno od tvojega zaupanja Gospodu. Nema briga, Ni skrbi. ni skrbi. Ne brine se u sušnoj godini. Ne skrbi v sušnem času. I ne postoji vreme kada ne donosi plod. In ni časa, ko ne bi prinašal plod. Gospode, ti si sadov. rekao da sam ja plodan. Gospod, ti si rekel, da sem jaz ploden. Ti si rekao da ja imam svežinu i motivaciju i energiju. Ti si rekel, da imam svežino, motivacijo in Da imam energijo. zdravlje. Da imam zdravje. I zato se ne brinem. In zato se ne skrbim. Znači treba da budemo zasađeni u veri i pouzdanju u Gospoda. Moramo biti zasajeni v veri in zaupanju v Gospoda. Jer je Gospod naše pouzdanje. Ker je Gospod naše zaupanje. Naša sigurnost. Naša sigurnost. Ono što kaže Bog, Božja obećanja, to je istina. To, kar pravi Bog, Božje obljube, to je resnica. Saznaćete istinu i istina će vas Spoznali boste resnico in osloboditi. resnica vas Šta će bo vas osloboditi? Istina. oslobodila. Gdje je istina? Gdje je U Božjoj resnica? reči. U Božji I zato besedi. čitamo Božju reč i verujemo ono što Bog kaže. In zato beremo Božjo besedo in verujemo to, kar Bog pravi. I kaže Bog, bit ćemo plodni bez obzira na okolnosti. In Bog pravi, plodni bomo ne glede na I šta nas okoliščine. briga da li je kriza ekonomska? In kaj nas briga, če je ekonomska kriza? I šta nas briga da li je korona ili nije korona? In kaj nas briga, če je korona ali ne? Naš uspeh i napredak ne zavisi od para u zemlji ili u banci. Naš uspeh ni odvisen od koliko denarja imamo na banki. Jer mi ali imamo od svemogućeg Boga, Ker imamo vsemogočnega Boga. a šta je za njega teško? In kaj je za njega Šta je težko? za njega teško? Kaj je za njega težko? Nema teško ništa. Nič ni težko zanj. Hajdemo da ustanemo da se molimo. Ustanimo, molimo. Znači, Gospod je rekao sve se ovo dešava onima
Gospod je rekel, vse to se dogaja tistim, onima koji su zasađeni u domu Gospodnjem, tistim, ki so zasajeni v Božjem domu, tako i u lokalnoj svojoj crkvi, v lokalni cerkvi, zasađeni u reči Božjoj zasajeni v Božji besedi ili i zasađeni u veri i pouzdanju u Gospoda. in zasajeni v veri in v zaupanju Gospodu. Ja ću da se sada pomolim i Zdaj svi se ćemo bom da se pomolim, pomolimo. vsi se bomo molili. Iako ti je Gospod govorio, In če ti je Bog govoril, a molim muzičare da izađu neki da nam malo prosil sviraju bi tu. malo glasbenike sem, da malo glasbe igra. Iako ti je Gospod govorio In če ti je Bog govoril i osjećaš da želi Bog da oduzme te brige koje imaš u sebi, in če čutiš, da bi Bog odvzel te tvoje skrbi, ki jih imaš v sebi, ili da te Bog isceli od bolesti, ali da te Bog ozdravi od kakršne bolezni, ili da ti Bog da tu veru da imaš za uspeh i napredak u životu, ali da bi imel to vero, da jo imaš za uspeh in rast v ili življenju, da ti Bog donese novu svežinu ali da ti Bog da novo svežino, ili energiju, energijo, novo pomazanje. novo maziljenje. Ako to želiš, dođi napred i molit ćemo se. Če to A želiš, Bog je ovde i pridi Bog će da naprej. čini čudesa. Molili bomo, Bog je tu in Bog Šta dela je čudeže. preteško za naše Gospoda? Kaj je preteško našemu Gospodu? Ništa nije Nič preteško. ni preteško. I Gospod hoće danas da učini čudo za tebe. Bog želi danes storiti I čudež on za je tvoje ovde, življenje. on je ovde prisutan. On je tukaj prisoten. I veruj onome što Bog kaže. Veruj temu, kar Bog pravi. Samo veruj i vidjet će čudesa u svom životu. Veruj in videl boš čudeže v svojem življenju. Samo dođite kogod, ne treba da Samo se stidite. pridete, kdorkoli. Bog deluje i Bog hoće da te dotakne. Ja ću da se molim sad, Bog pa deluje ću in posle Bog se te siđem dole da želi se molim za svakoga. dotakniti. Haleluja! Slava tebi, Gospode, za ovaj divan dan. Hvala ti, Gospod, za ta čudovit dan. Hvala ti, Gospode, što si ti Bog koji činiš čudesa. Hvala, ker si ti Bog, ki delaš čudeže. Ti si rekao, Rekel si, ako smo mi zasađeni u tvome domu, če smo zasajeni v tvojem u domu, tvojoj reči, tvoji besedi, u veri i pouzdanju u v tebe, veri in zaupanju vate, mi ćemo procvetati u životu. zacveteli bomo v življenju. Mi ćemo biti plodni Plodni bomo u svemu, vsem, prvenstveno u radu za Gospoda, predvsem v delu za Boga, a onda i u našem životu, ampak potem tudi v našem u našoj življenju, porodici, v naši u družini, našem poslu. na našem delu v Ti službi. želiš da izliješ to novo Ti pomazanje želiš ovoga izliti to jutra. novo maziljenje v tem jutru. Pomazanje za uspeh i napredak i plodnost. Maziljenje za napredek, rast in I plodnost. donesi tu svežinu, Gospode, u sve nas. Prinesi to svežino v Tu vse energiju, nas. te nove To ideje, energijo, nove ideje, tu silu od ozgo. to silo od zgoraj, Tako da imamo novu motivaciju da imamo novo motivacijo i nove načine in nove načine, kako da budemo više plodni u radu za tebe. kako bi bili bolj plodni v delu zate, Kako da se više približimo tebi. kako bi se ti bolj Da te približali, više upoznamo. da te bi še bolj Da naša spoznali, vera u tebe raste. da naša vera v tebe raste I naše pouzdanje, in tudi Gospode. naše zaupanje. Haleluja, dotakni nas svojim svetim duhom. Dotakni se na svojim svetim U ime duhom. Isusa Hrista. V imenu Jezusa Kristusa. Amin. Amen.